I gde ste ljudi, imamo nas ponovo Stral Gamer, danas će igrati Minecraft preživljavanje, druga epizoda u dvoje. Malo mi baguje, znam, kad dobijem novi fond ljudi, bit će još kvalitetnije, iza nas je fucking Enderman, vidite ga u ćošku, ne vidite ga više, okej. Borisa, ljudi ubijaju paukovi, sad čekajte, izvinite. Borisa ubijaju fucking paukovi. I stali smo tamo gdje smo gradio je onu kućicu. Neka je. Ajde stavimo ljudi ovo, Boris je oko tebe šporet. Čekaj, ovako ja ću se jedne sa ove strane. Ljudi, fuck. Sačekajte ljudi. Čekaj, znam kako ćemo. Ovdje idemo da isečemo ovo, možda je malo loša ideja. Budemo pod vodom. Boris, pomozi mi da isečemo ovo. Što? Brzo izdanje, ljudi, moramo, gušimo se. Evo, ponovno smo se vratili u Sačekaj ljudi da ovako ću, ja ću ovdje. Boris, dobro, daj mi buđevo meso, si pokupljeno, si pokupljeno? Okej. Vidi ovako, ovdje će biti bijelo i nazad će kući, i nazad će Okej. tamo tu gdje Nemoj skroz gore, nemoj! pa treba. Ne, to će okružiti se drvetom. Okej, kako god. Okej. Ljudi, ja sam pao krova, ja sam jedan deo krova nagradio, evo ljudi, možemo se nahraniti. Okej. Samo da me ne shvati. Možeš malo ovaki pričati jače, neko... Super, pauki ovca! Kakav... fuck, ljudi, ne možemo postaviti ovo. Eto ga, ljudi, konačno, posle 1.000.000 godina. Boris se dolazi ovamo. Što si setio? Ništa, Evo jedna bude. nešto će bude, krov će bude, i pošto ja tu imam IHH drveta, znači da bude od tog drveta. Dolazi vamo, Boris, se postavljaš. Šta se tamo gubiš? Ne gubim se, nego tučem pauka. Pa dobro, šta ga tuče? Okej, ajde, ne zajebavi se time, dolazi vamo da završimo ovu više kuću. Si normalan. Tučeš jebenog pauka. Evo tu drvence i ovdje drvence. Ljudi, ja skakućem okretenčina. I ovdje drvence. Ljudi, istrošili smo još jedan štek, znači ovo je posljednji štek koji imamo. Ovo nije moj posljednji štek. A čekaj, taman. Keče. Pa dobro, ti nisi popunio. Ej, ovo nisi trebao. Okej, izvini, valjda ti imaš sekiru, nemam ništa. Samo drvo. Fuck, što samo ljudi postavljam ovdje, ovo drve i drve. Gdje je moj... Šta si sadio ovo drve? Bude sad, ovo više neće. Aj, Boris se završi. A šta ako budemo napravili drugi sprat, a? Zašto? Pa za ovu kuću. Pa šta? Sigurno neću baciti. Ljudi, to je to. Upašću ljudi vodu, pa ću ovako da ne bi istrošio. Nije popunjen, to ja treba da popunim. A Borise, znaš da nemamo uopšte neku vidljivost u ovoj za sada fenomenalnoj kući našli. Ajde ljudi da isečemo još jedan blok. I s druge strane. Ovdje sad zapravo. Ajde. Idem ja pošporiti. Okej. A gdje je?
Eno ga tamo. Pa što je rekao što ti ga pokupiš još u prošloj epizodi? Ljudi, ovo je Ništa sam napravio. Da. Ovo. Idemo ljudi da mi malo pokupimo ovog peska. Pokupit ćemo malo peska, da možemo bar da stavimo staklo. Neću staklo, hoću da se nasečem. Da, nasečit ću se ti mog kurca kad te budem dohvatio. Zato. Srakinja, nešto sam ti slučajno. Ajde, dolazi ovamo da ti ne bi jebo moće. Daj dolazi s tim sporetom, daj mi taj sporet. Daj mi taj sporet, mamu ti poljubim. Evo, sad ću. Gdje je? What the fuck? Daj to. Ajde, postavi. Ajdemo ljudi, kada Boki postavi, kada budemo stigli, kada budemo ispekli staklo, tako da... Ćao za... Evo nas ljudi ponovo, kao što vidite, preuzeo sam već da pržim ovo glupo staklo. Ljudi, vi kako je. Čekajte ljudi da nešto... Napravit ćemo ono tanko staklo. Okej. Čekaj ovdje. Ne može, taman sam uzeo za debelo. Ljudi, zovem vas kada budemo još nešto radio i tako da će. Ljudi, nadam se da vam je bolje, počeo sam teo da povišam vidljivost. Da bi bolje bilo ko video. Ja padam u vodu. Padeš u vodu. Što si? Pa nemam ti ja toliko stakla. Napravit ćemo tanko. Treba nam 6 stakla za jednu tanku. Izvini. Meni bolje ovako debelo, neće moći zombi da provale. Hajde idi po još malo pijeska. Čekaj, 1, 2, 3, 4. Donesi 4 pijeska. Čekaj, napravit ćemo ljudi 3. Ne, broji za sebe ima. Za sve? Napravit ćemo tanko staklo i kraj. Pa što? Pa zato što ćemo mi dobiti 16 tih stakla. Pa? Pa imat ćemo više stakla. Pa baš se zabuje. Kad smo već krenuli, ajde završimo s time. Samo da se ne namudne stakla. Pa zato je bolje debelo. Lako se lomi ovo tanko. Vidi kako steže lomi. Ovo odmah bang, vidi. Dobro. Koliko si ti? Ja ću postaviti farm i još 3. Bori se fali jedno staklo. Pali. Idi po jedan pjesak. O, super, ne treba više. Evo imam još jedan pesak, taj pesak ću staviti. Propade. I ljudi, to je to za to staklo. Ja ću uzeti taj pesak pošto nam ne treba. Prava, našla sam krevetinu, hoću da je zakupim. Ajmo ljudi, mi da... Kuka, i još jedna krevetina. U Borisa si se raspričao. Ljudi, napričamo ovakva vrata da bi lakše mogli da ulazimo. Ovca i krava i... Okej, super. Ljudi, ajmo da napravimo kovčeg. 1, 2. Tako da možemo da stavljamo nepotrebne stvari. Meni sad nepotrebno ovo. Znači sve mi je to nepotrebno, ni ovo. Ljudi, mač ću da zadržim i ovo mi je nepotrebno. Zagovala sam se, vidim, spekine na vratima. Ajde, ulazi. Ljudi, kao što vidite, pada noć. I znate već što će desiti. Završavamo još malo sa klipom. Šta? Završavamo s klipom. Majmunčina jedna. Ljudi, to bi bilo to za... Poraslo je drvo! I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu, tako da vidimo... Čekaj, pokaži ljudima kako je poraslo naše drveće.
A samo ljudi da nekako... Evo vidite odavde. Drvence. Evo ljudi vidite odavde. Pa mogu i ovdje završiti klip, tako da ljudi vidimo se u sljedećem klipu i vidimo se vrlo uskoro. Ćao. Ćao!